pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi, dobroveče, narodnjački svete, sa dugine planete. Sad će neki reći, jao što nam se voditelj nešto raspilavio, raspištolio večeras, možda malo svečanije izgledam, ne bez razloga, poštovani prijatelji. Ja svaku ženu ne doživljavam kao damu, to moram da budem najiskreniji zaista, ali ima jedan redak svoj, pa i u našem diskografsko-estradnom svetu, koji se kod mene barem izborio za tu laskavu titulu dame. Na prvom mestu dame, pa tek onda nekog istaknutog ili malo manje estradnog umetnika. Ova naša dama traje 40 godina i na neki način ovo će biti obeležavanje njenih prvih 40 godina diskografsko-estradnih. Za to vreme nije uspela mnogo da se nameće medijima, jer to nije ni htela, to nije, da tako kažem, u njenom genu, ali je za sve to vreme ostala oličenje kvaliteta. Ostati 40 godina istovremeno i oličenje skromnosti i kvaliteta, to može samo neko ko je Svetlana Arsić. Ja sam sa damama na vi, ali držim se i one preverove sa svakim ko mi je drag, ja ću ipak biti na ti. Dobro ti večer, dobro mi došlo. Dobro večer, bolje te naša. Zadovoljstvo je vidjeti te u ovom jatu, ovom sazvežđu. Videla si ove velikane u ovoj špici. Jesam, kako da ne, kako da. Evo, samo da ti kažem odmah da te onako u taj širi neki izbor velikana sa zadovoljstvom uvrstih. Pa, slušaj, zadovoljstvo je moje pre nego tvoje. Ipak moram tako da ti kažem. Jer biti u društvu svih tih velikana nije mala stvar, tako da ne znam da li bi neko ostao, da nije zadovoljan time. To je prosto, to je no comment što kažu ovi naši Englezi tamo. Jeste, Boga mi, na čisto srpskom jeziku. Na čisto srpskom, tako. E sad ovako, rekoh ja tu brojku 40 godina da nisam malo preterao, ili tu nekako? Pa mislim da jesi malo preterao, ali ja ću ti to oprostiti, jer izgledam, brate, mnogo stara, kako mi dodaš na to još i ono pre toga i posle toga. Ali tu, dobro, tu je negde. I lepo si rekao to i baš istinito, da se nisam mnogo nametala i ostala sam, eto, verna kvalitetu, što je najbitnije. Jeste tako. Ja sam u biti osoba koja ne misli da silom nešto mora i da ako je Bog dao, svevišnji dao talenat, da to mora da prođe pošto poto i na bilo koji način. Nego, bato, ako znaš da pevaš, izvolite, narode, pa slušajte, pa sami procenjujte i samo će to izaći tamo gde treba. To je moje viđenje stvari. Verovatno je pogrešno, jer u ovom svetu gde se ljudi laktaju i otimaju za neka mesta, za neke statuse i za sve to što karakteriše ovu branšu, to je sigurno neka inferiornost koju ja imam, ali ja sam takva. I kao što vidim, nisam nešto baš loše prošla, ne fali ni ovako. I onda neće oni da kvarimo posle prvi 40 godina. Neće, brate, da kvarimo. I evo, poštovani prijatelji, ovo će biti veče, ajde da kažem, veče vlaške i veče srpske, ali one odabrane lepe pesme. Zašto kažem i vlaške i srpske? Pa, ako smem ovako ja sa neke strane da primetim, ti si, a tako se i predstavljaš, Srpkinja vlaškog porekla. Da li sam te dobro ovako identifikovala? Jeste, tako je. Ja sam, živim u zemlji Srbiji, poreklo mi je vlaško, pevam vlašku muziku, moj materni jezik je vlaški.
Dakle, ja kada sam bila mala beba, jel, ono prvo, prvo si progovorila prvo što sam na naučila, naučila sam vlaški. Zatim odmah zajedno, odnosno uporedo sa tim i srpski. I to je normalno za mene, da, a pošto mi je već Bog dao, rešio da mi da tu vrstu talenta, pevam i vlašku muziku, pevam i vlašku pesmu i uporedo i srpsku. Dakle, nijedno od ta dva ne odvajam jednog od drugog. Tako nego da, sve vreme trče, ajde da kažem tako zajedno. Je, tako je. I evo, poštovani prijatelji, da mi krenemo pesmom prvom ovako na srpskom, kojom je Svetlana Arsić 85. godine skrenula pažnju na sebe. To je pesma Šimširi se šimširaju, curice se ne diraju. Koliko se sećam, prelepi tako stihovi je poetese Radmile Todorović-Babić, dakle supruge Milana, Milana Babića. Babić, a melodija, aranžman i orkestar, gospodin Dragan Aleksandar, Andrića, peva Svetlana Arsić. Pesma kao lek. Vraćamo se u studio posle ove, priznaće što je više nego kratke, ali slatke pesmice, koju je, kako bi mi to muzičari, jel da, u žargonu rekli, zašećerio ovom bravuroznom svirkom i improvizacijom u to vreme prva harmonika Jugoslavije, Momir Jovanović. Tako je, Moma Jovanović. Ja mislim da je on 83. godine bio prvak Jugoslavije, to je bila manifestacija kako da ne širokog značaja. Jeste, Boga. I on kao jedan momak mlad koji mislim da je živeo negde u inostranstvu sa ocem, voleo je harmoniku, nastupio i odneo prvo mesto. E sad, ovaj, pošto je Dragan Aleksandrić napravio takav fošpil i umeđu vremenu otišao u Švedsku, valjda poslom nekim svojim tim sviračkim, pevačkim, muzičkim, ostalo je to tako nedovršeno i ja se sa njim ovaj, čujem telefonom, konsultujemo se kako ćemo, šta ćemo i setimo se Mome. I ajde, pošto je Moma bio mlad i voleo da svira i jednostavno je, eto, entuzijasta, treba iskoristiti to, pozovemo Momu i Moma, Bog zna kako to prihvati, bude mu to i drago, s obzirom da pre toga nikad ništa nije snimio, tek se ovaj, takmičio. Čuje se koliko je neiživljen i neiskorišćen bio, a bukvalno se čuje. I, ovaj, i prihvati to i dođe i odsvira to, ovaj, taj fošpil tako kako ga je napravio. Boga mi stavio veliki zadatak i maestro Dragan Aleksandrić. I ne bude zadovoljan kako je odsvirao i sledeće noći sam uđe u studio i odsvira ovako maestralno, bukvalno tako trkački, što bi ja rekla, da u suštini kada god sam pevala tu pesmu imala sam malo neprijatnosti, odnosno muzičari koji bi trebali... Jer u život treba to skinuti, jel da? Jeste, bude tu malo trke, ovo ono, tako da sam ja često puta predlagala ljudima koji su harmonikaši, uradite nešto, improvizujte sami fošpil adekvatno pesmi, jer prosto ne mogu da mučim ljude ako to ne može. Naravno. I pošteno dakle, rečeno, da se ne lažemo sa neke istorijske distance, ti možeš da kažeš da si ovom pesmom nekako stekla ime i prezime u ovoj... Pa bila je to zapažena jedna ja, vesela pesma. Pošteno bila rečeno, bila je zapažena. Intrigantna, da. Ja sam ipak u svom životu tipovala na ozbiljnije pesme. Iskreno, ali da, nije se desilo. Yes. Nije se desilo. Ali ova se slušala, ipak ova se slušala. Slušala, bila je slatka, slatkiš jedan yes, koji yes, je bio simpatičan. Yes. I eto tako, to pitka jedna pesma. E, sad ćemo da pređemo na nešto malo ozbiljnije teme, vlaške. Vidim, pesma se zove Au Au. Šta je to znači? To je prevoda. Au Au, pa dobro. To je ta muzička poštapalica, nema nikakvog značenja. Naravno, ako bi mogli da poredimo, to bi bilo kao lele lele u vranjanskoj pesmi. Eto tako. Da. Ali ovaj, pesma je lepa, to je stara ovaj, vlaška pesma. I, eto, sigurno. To je... Što je nekad govorio, kad si već pomenula to lele lele Bore Stankovića, da, e taj naš veliki Bora je rekao, zašto se on više kune u lele lele nego, na primjer, u ovo cigu migu, što je bio pre toga. I šta kaže veliki Bore, šta je rekao? Šta je rekao pre skoro 100 godina? Kaže ovako, kaže, ljudi, ja sam više za lele lele, jer cigu migu je za dva dana, a kuku lele je do vijek. Pazi, istim, vrlo mudro je možda rekao i evo zašto i moja poštovana Svetlana Arsić izgleda više voli ovaj neki fazon kuku lele nego ovo cigu migu, pa da čujemo pesmu Au Au, au. Prva vlaška večeras. Au Au, zaista. Pesma
pesma kao lek. Poštovani prijatelji, pošto sam ponikao, da tako kažem, na tekovinama bosanskog sevdaha i naše Šumadije i Iskonske, naravno, pratim i odgovarajući styling, odnosno narodnu nošnju, koja samo treba da ilustruje, jel tako, atmosferu o kojoj se peva u pesmi. Ovo moram da priznam da još nije bilo u situaciji da ukrasim moju emisiju, dakle ovako lepa vlaška. Je li ovo tradicionalna vlaška narodna nošnja? Pa ovo je nešto... Ovo što upravo vide smo. U principu ima veze sa tradicijom, naravno, to su sve motivi rađeni ko zna kad. Nešto sam ja i novo radila, imala sam prilike da mi to po modelu, starom modelu odradi se novo, ali ovo je nešto od mojih baba. I od prababi, od babe i upriličeno za mene. Jer ja smatram da tu vrstu muzike, odakle ja donosim to iz istočne Srbije, iz homoljskog kraja konkretno, ne može drugačije da bude. To mora ipak da proprati ta vrsta odevanja, ta vrsta odeće. Ne može tu da ide neka balska haljina uz takvu pesmu. Ili gola leđa i farmerke. Pa ne može, mislim, neukus bi to bio. I prosto mislim da je to je nešto što potiče iz davnih vremena. Ja sam to, evo, napominjem opet, moja prababa je koja je imala divno ime, zvala se Flora. Moja prababa što bi u nekom prevodu na srpski značilo cveta. Cveta. I ona je po kući imala svoju po kući narodnu nošnju koju je svaki dan oblačila. Dakle, košulja, fermen ili prsluk, tako tkana, haljina, kecelje, to je bilo to što ona nosila. Naravno, to nije bilo nešto mnogo odrađeno, šareno, preskupo i šta ja znam, a za pandam tome je imala nošnju koja je bila stajaća nošnja i bila je samo odabrana za neke sabore, za neke igranke u ono vreme. To je, možeš misliti kako, sa koliko motiva, sa koliko vezova je to bilo, koliko je to bilo ukrašeno. Vlajne u tome uživaju. I to sve što je šarenije i što ima više dukata, to je sve bolje. Tako da, ja sam deo toga i mislim da je to tako. Sa šarenila i sa dukata i sa tradicije odlazimo na primorje da čujemo jednu morsku pesmu. Neće biti nono, moj dobri nono, da, i tako to dalje. Ali čućete samo koliko ima prizvuka Mediterana. Jedna pesma koja se također našla na ovom albumu gde su i Šimširi, ali bila A5 koliko se sećam, i Šimširi su pošteno rečeno pojeli ovu sledeću pesmu, na moju žalost, verovatno i tvoju. Ovom si pesmom malo utrčala, da tako kažem, u vode, odnosno u fazon u to vreme neprivaziđene primadone mediteranske, a narodnjačke pesme, Nataše Vladetić. Složit ćeš se. Da, da, to je bio, Nataša je pevala tu takvu vrstu, takav žanar je pevala. I samo to. I samo to, i to je najlepše i ležavo. Yes. I sasvim ispravno, pevaj ono što ti leže. Ja lično volim takvu vrstu muzike. Yes. Mislim da je ova Isti pesma... slučaj, zato sam se i opredelio da uvrstim ovu pesmu da. Ovako kao Mislim jedan da je ona urađena u tom festivalskom duhu. Sigurno. Milan Marko je sa radija čovek. Ja mislim da je on u penziji, ali ga pamte mnogi, uradio aranžman za to i ja sam se... Je li ovo Dragan Aleksandrić komponovao? On je komponovao, ali aranžman je odradio ovaj. I ja kad sam čula kako to zvuči, kad sam čula matricu, ja sam se naježila. I onda, ali smo imali mali problem sa tekstom. Tekst je u odnosu sada na tako jaku muziku, tekst je bio mršav. Ono, tanak što kažem. Pa se malo dorađivao. I onda smo ga, jednu tu vrstu teksta smo odbacili. Ko će da napiše, šta će da napiše, teška pesma, široka, ovo ono. I naravno moj dever Tika Arsić čuje da smo mi u problemu. A hvala Bogu ne završio glumu i ima te sklonosti. Glumci su glumci. Naravno. I on kaže, Snajke bre, šta je problem? Pa rekao, slušaj, ne mogu ovu vrstu teksta, ne sećam se čiji je bio tekst, ali je bio stvarno tako. Radmile Babić isto. I kaže, je li tako beše, da. I kaže on meni, dajte vi meni matricu samo. Pa rekao, da ćeš umeti na muziku. Jer obično mi pravimo muziku, odnosno Aleksandrić u ovom slučaju pravi muziku po tekstu. Ma daj ti, kaže, ne znam ja to ovako, onako, daj ti, ja ću, kaže, da slušam metriku i po metrici ću ja to. Ja nisam nešto mogla u trenutku da baš poverujem da će on to tako dobro da uradi. Kad mi je dao tekst, ja sam se iznenadila. I evo, sad ćete i vi. Tekst je bio
Poštovani slušalci i gledalci širom sveta, da se iznenadite kako dakle jedna vatrena vlajna i dama koja ima ukusa u izboru novokomponovanih pesama je odabrala, uvrstila u svoj repertoar jednu ovako narodnjačku, a prošlagersku i promediteransku pesmu More, more. Pesma kao lek. I jedna izuzetna dama, Svetlana Arsić, večeras gost emisije Pesma kao lek. Pomenu smo vlašku muziku i tvoje poreklo, pa evo sad malo da, što bi se reklo preciznije, lociramo tvoju zadnju poštu. Gde si ugledala ovaj svijet? Neću te pita kako si, to bi već bili suviše. To ti ne mogu reći, jer sam ne, nisam zapamtila. Ali to gde si, možeš da nam kažeš. E pa ovako, ja sam rođena u Homolju. Rođena sam u jednom selu kod Kučeva, selo se zove Ševica. Živela sam, jako malo sam živela tamo, kao, mislim da sam posle četvrte godine su moji roditelji se preselili u Kučevo i tamo napravili ogromne neke kućetine, kućerine, kako se inače u tom vlaškom kraju prave. I ja sam tu završila, u Kučevu sam završila osnovnu školu, gimnaziju i odatle se obrala u grad Beograd. U grad Beograd. I koliko si godina već Beograđanka? Sve, od 70. Od 70. Ali sam svoje prve pevačke dane, dakle još kao mala klinka, prve svoje pevačke dane doživjela tamo. I tamo sam godinama bila glavni pevač u školi. Ono kad je dete talentovano, pa ga onda ubacuju u sve moguće horove, u sve sekcije, moguće... Kako je to sekcije, išlo? Sekcije, to sam pevala od jutra do sutra. I sećaš li se prvog aplauza? Sećam se prvog aplauza i sećam se prve pesme. Ali imam jednu dogodovštinu, evo da ispričam tako to. Da. Kako, ja sam inače kao dete bila jako stidljiva. Jako sam bila stidljiva. I kada sam prešla, kada sam krenula u prvi razred, Kučevo je u pitanju, kada sam krenula u prvi razred, ja sam već zatekla za jednu akademiju koja se pripremala povodom dana škole. Zatekla sam već uvežban program povodom te akademije. Jednu pesmu koja je bila trebala da se otpeva za sam taj dan, bila je dodeljena jednoj mojoj školskoj drugarici, kasnije smo se i družile, ali ja sam nju zatekla tu kao devojčicu koja je trebala da nastupi na toj akademiji, a inače ona bila ćerka jedne od učiteljica, što znači da je bila privilegovana. Ja sam tek došla u tu školu, niko me nije poznavao, ne eksponirano 100%, i sad generalna proba. Ja nikome ne znam, dakle, samo što je krenula školska godina, i ta mala Ljiljana ustaje i peva, i ja čujem šta devojčica peva, i istog trenutka podignem dva prsta. I sad ta učiteljica kod koje sam ja pripala, tek novo došlo dete, kaže, reci šta hoćeš, šta treba? Rekao, učiteljice, izvinite, mogu li ja da zapevam ovu pesmu? Pa kaže, ne možeš da zapevaš, to je već podeljeno, ko će šta da peva, šta... Ali, onako stidljiva kakva sam bila, tog trenutka, to sve Bog namesti, verovatno, tog trenutka ja učiteljici kažem, ali učiteljice, ja moram da otpevam to, jer ja bolje pevam od ove devojčice. I ona se pogledaše, učiteljice, šta sad, kako ću ja, kako, verovatno je žena pomisla, kako ću ja da odbijem sada ćerku moje koleginice, treba to sad napraviti tu premetačinu i promeniti program. I popusti ona meni tu i kaže, ajde, izađi, otpevaj. I ja naravno odrapim onako to muški, ko što vi kažete, muškarci. Oni svi stali, mislim da se zvala pesma Otadžbina, nešto Otadžbini je bilo, ja to naravno više se ne sećam kako je bila melodija. Ja to odradim, ma kakvi, oni su zanemeli svi. I tog trenutka ta devojčica koja je pevala počne da plače, jer je shvatila da je gotovo sa njom, da je ona, da se na generalnoj probi menja nešto. A ja, nema veće, nema krupnije, nema krila sam dobila. I ja sam ubeđena da ću ja to, da sam ja tu izabrana i da je to je gotovo bilo. I meni uopšte nije bilo žao što je ona plakala. Ko velim u sebi, pa izvini, ja sam bolja, pa šta sad? To je prvi put, to je taj moj prvi izlazak iz te moje stidljivosti,
I hoću da ponovo, si pustila glas. Da sam pustila glas, ali kad je bilo pevanje u pitanju. Da. Ponovo, kad se sve to završilo, ja sam se opet povukla u svoju ljušturu i opet sam bila tako stidljiva i verovatno lovila neki trenutak koji je imao veze sa muzikom, ne bi li se ja nešto tu iskazala. E, a sad ćemo mi da čujemo jednog brkatog Deliju u prevodu na srpski ili kako bi se to na vlaškom reklo, Barbatu Kumustaca. Barbatu Kumustaca, to je jedan brkajlija, tako momak s brčićima. Tako, simpatična priča. Ajmo da čujemo to, dakle, na vlaškom jeziku, Barbatu Kumustaca. Pesma kao lek. Svetlana Arsić večeras u emisiji Pesma kao lek, pa lek, red i tako dalje, sad tu malo zastavoh, red vlaške, red srpske pesme i ono što smo nekako pričali malo i pre početka ovog naše druženja, ovde ovog zvaničnog, jel da, ispred kamera, koliko god da si ostala verna vlaškoj pesmi kojom si počela 80. godine, ako se ne varam, prvi LP, jel tako, za produkciju Diskotom iz Sarajeva, kasnije si uporedo snimala i srpsku i vlašku muziku. Otprilike u odnosu jedan prema jedan. Tako, tako. Koliko jedni, toliko drugi. Tako. To je, naizmenično se to prepletalo. I kako snimim srpsku, onda odmah se to nekako nametne, ajmo da uradimo jednu vlašku. Da li su to bile kasete ili ploče, kasnije su bili diskovi, ali interesantno, ja sam možda od, jedna od redkih pevača, nijedan single nikad nisam snimila. Sve da, su to bile da, LP da, ploče. Iako si rano počela da se baviš muzikom, da, ali eto, ja baš kao muzički gurman i sladokusac, kasnije ću i pokazati neke od tvojih ploča, pažljivo ja istražujem, rekao, nemoguće da Ceca Arsić nema nijedan single i zaista nijedan single. Ne, ne, sve su to odmah bile velike ploče, LP ploče tadašnje. Jeste, jeste. I kasnije diskovi. Za one koji ne znaju šta je LP, dakle, to je velika ploča koja ima malu rupu u sredini, a ona mala ploča, ona ima veliku rupu. Ja mislim da te singlice mogle valjda samo po dve pesme da se smeju, eventualno četiri. Četiri, da, da, neki su snimali po četiri. Naprimer, 60. godine prošlog veka, sećam se, Nestor Gabrić, naprimer, 60. neprikos Snoven pevaš na prostorima bivše Jugoslavije. Sve su to bile uglavnom male ploče sa 4-5, pa i Šaban isto imao, tako Šaku, da. Ja nešto Safet ne, i tako ne dalje. Pamtim, nisam to su uglavnom Gvozde Radiče, sve su to dakle naši velikani koji snimali uglavnom male ploče sa po 4-5. U početku, da, u početku, je kasnije već od 70. i 80. i te male ploče su prešle na dve pesme. Ali to je bilo mnogo dobro, pazi, na malu ploču ti staviš 4-5. Da. Ali i ovo, kad su prešli na dve, pazi, to je mač sa dve oštrice tu, ili da nađeš dve mnogo ali pa, dobre. Vidiš, tu sam te mnogo čekao. Dobre. To je bilo mnogo dobro, jer pazi ti sad, tu je otprilike bio, da kažem, bila sledeća logika. Imaš 50% mogućnosti da pogrešiš. Pa ako ne upali jedna, proće ona druga. Tako. Ali žestoko moraš da se potrudiš. Da se potrudiš, da se napneš, da nađeš dobru pesmu i da računaš na to 100% ili barem 100%. I čini mi se da je to bilo neko najsrećnije naše, ako smem da primetim, diskografsko vreme sa ove perspektive, jer složit ćeš se i sama, čak i neki vrhunski kompozitori i pevači, znali su da prospu, sjajne pesme na LP, a ti ne možeš 8 pesama odjednom da probuješ. Ostanu nezapažene. Složit ćeš se. Ostanu nezapažene, a mnogo dobre pesme. Da. Pa onda po logici stvari bolje snimiti 4 singla tako sa po dve, nego jedan album sa 8. Tako je, pa to se svima nama dešavalo. Gde se, na primjer, tebi desilo na tvom prvom, da kažem, albumu sa srpskim pesmom 84. godine za Diskotom, praktično nijedna se pesma nije nešto mnogo pročula, da je ostala mnogo da se peva, a bilo sjajni pesama. Kakvi autori, ja sećam, i Miki i Jovičić, tekstopisac, veliki tekstopisac, i Zorica Đuđić i tako dalje, i Radmila Babić, lepe pesme, bio si mi sve, Jovo Jovane, međutim, eto, taj ne album može. Ne prosto može, prosto nije. Je to nemoguće. Da. Previše je pesama. Previše dobrih pesama. Previše. Čak i dobrih pesama i koje bukvalno ovako se bacilo, da kažem, u ladnu moralu. Ja se sećam priču nekog tekstopista, sad ne mogu da se setim koji je to čovek bio, ali čini mi se da li druga ili treća moja ploča je bila sa dosta jakih pesama. I kaže čovek meni, pa što si sve stavila na tu jednu ploču, pa toga ti se neće čuti jedna ili dve, ostalo će da ti potone.
Međutim, ja nisam nekako mogla... Nisi sebi dozvoljala mogućnost uopšte da snimaš gluposti, jel tako, da staviš neke leve pesme. Pa, osjećaš se nezadovoljno, mislim, ako već radiš tu priču... Onda ga radiš do kraja. Onda uradiš, pa sad šta bude da bude. Pa se dešavalo, recimo, da sam ponavljala neke pesme kasnije. Ponovo ih stavljala na ploču, po jednu, po dve, tako, ajde da ih malo osvežimo. Da se osvežemo. Da, inače, isto pesme. Baš bukvalno kao vosak se Ova sljedeća pesma, posle ćemo malo i pričati na njoj, ali prvo ćemo da je čujemo, ima jednu divnu poruku, a poruka je zaista od strane, po meni, legendarnog tekstopisa i svakako doajena među tekstopisima. On za mene nije samo tekstopisac, nego i pesnik po vokaciji, gospodin Miodrag Žojilić. Pošto smo i prijatelji na Fejsu, mnogo te pozdravio. Ja sam objavio spisak svih pesama koje ćemo večeras emitovati, a on mi samo napisao uz pesmu Svi smo ljudi lutalice, kaže, pozdravit ćeš puno jednu veliku damu narodne muzike. Čast mi je bila da sam za nju napisao jednu festivalsku pesmu. I zaista je tako. Kaže, svi smo ljudi lutalice, svako nekud kreće tako? Tražim sreću do života, a ona me neće. Miodrag Žojilić, reči Dragan Aleksandrić, melodija, Iliđa, 87. godine. Svetlana Arsić. Pesma kao lek. Veliki nemački filozof Günter Grass je rekao jednu sjajnu misao koju se pridržavam i dan danas. Kaže, čovekova duša je kao padobran, ne funkcioniše dok se ne otvori. Mnogo lepo i mnogo tačno rečeno na kraju krajeva. E sad, ja bih zamolio tu tvoju dušu da se upravo ponaša tako da bude padobran. Ostaje žal, ovo je festivalska pesma, bogom dana za Iliđu, a i ne samo za Iliđu, nego i da pobedi na Iliđi. Ne moraš pominjati ljude, ali po meni makar, kako se desilo da ova pesma eto, bude skrajnuta i da ne pobedi, a mnogi su predvideli da će da pobedi. Aj, kako da ispričam, a da ispadne tako, kako treba da ispadne. Jeste. Pesma je bila 87. godine jako zapažena i to od velikih kritičara, ne, od onih od kojih nikad nisam ni mogla da sanjam da će napisati nešto pozitivno. Da će napisati i računati na to i objaviti to da je to u principu pesma koja je već registrovana kao pobednička. Dakle, to je rečeno javno. I ja, umjesto onako kao i svako što se raduje, jel, pobedit ću, pa nek budem i treća, nije bitno, četvrta. I ja se tako obratim izvesnoj osobi i kažem, ove godine ću ja da pobeđem, nećete vi više, dosta vam je bilo ovo. Počneš glasno da razmišljaš. U svetu svojih kolega, jel da? Krenem naglas da razmišljam među svojim kolegama, koji mi to lepo zdušno se lepo udruže i nameste, tako da ja, što se tiče ove nagrade je manje bitna, nego ne budem čak uvrštena u minutažu televizijskog prenosa. Samo da kažemo za neupućene. Festival Iliđa je bio toliko moćan sve to vreme do početka rata, da se ne lažemo tako od prilike. Je, tako je. Dakle, svaka se Iliđa uživo prenosila. Tako. Sve, tako je. Tako. Uživo. I ti jednostavno... Nema tu ništa sa strane. Sve se lepo uživo prenosilo i ti ne uđeš sa ovakvom pesmom u televizijsko vreme. Ja ne uđem. Ja budem na prevaru tako određena, da budem predzadnja, to naravno izlazi iz minutaže televizijskog prenosa i to jednostavno me nema, zato što sam se tako našalila, ali sam se bukvalno našalila. Uopšte nema veze, pesma je bila jako lepo propraćena, dobra kritika, kritika od ljudi od kojih nikada ne bi ni sanjala nešto da će da napišu da tako nešto. E sad se ja setih jednog lika iz crtača i od njih se može mnogo naučiti. Kaže, ko me je vukao za jezik? E baš tako. Da se osjećala tako. Bolje da sam pevala nego da sam pričala. E sad, prelazimo na možda vrhunac tvog ovog vlaškog izraza i tvog pevanja. To je pesma... A moram malo da stavim naočare, nemoj mi zameriti. Znaš kako, narošto kad su vlaške reči u pitanju. Kaže, ma fakut muma frumuase. Da, u prevodu. Ma fakut muma frumuase, rodila me majka lepa. Ono što su šimširi u srpskoj, recimo, muzici, da. To je ova pesma, to je moja lična karta u vlaškoj muzici. U vlaškoj. I to je jednostavno
pesma koja se peva ko zna koliko godina pre mene, sigurno, pre nego što sigurno. Sam i ja zapevala, i pevaju je svi. Ali eto, ti si je, da tako kažem, uspela ovako najpitkije da plasiraš u široke narodne mase. Ja sam se infiltrirala, infiltrirala sa pesmom. Infiltrirala si se sa ovom pesmom tako i svaka ti čast na tome. Evo da čujemo, znači, u prevodu Rodila me majka lepu, Ceca Arsić. Pesma kao lek. Dakle, ovo je bio, da kažem, vrhunac pevačkog izraza, barem kad je Vlaška pesma u pitanju, poštovane Svetlane Arsiće. Sad, ono što sam saznao i što me na neki način, onako malo moram da priznam, i oduševilo, a to mnogo govori o tvoje malenkosti, da je legenda naše etno muzike Bilja Krstić insistirala da ovu pesmu uvrsti u svoj repertoar i, boga mi se, i malo se potruditi dosta, jel da, s tvoje strane oko Bilje. Pa, nije to baš tako jednostavno, pa nije, pevati vlašku muziku. S obzirom da je ona nišlika i da, da to ne može da je bude fah, jer je prosto ne živi, nije živela u tom kraju i tu vrstu muzike najbolje donose oni koji tamo žive, osete to i to je tako jest. Normalno. Ona je to uradila, uradila je tako kako uradila, mislim da je to dobro prošlo i, eto, mislim, publika je rekla svoje. Eto, vidiš. Inače, tu vlašku muziku, odakle ja potičem, iz Homoljskog kraja, njene postulate je postavio pokojni Miroslav Matušić Trubač, koji je, onako kako je on postavio muziku, tu vlašku, ona se i dan danas peva. Dakle, ovo što, kako ja pevam, to je njegovo delo i on je taj bio... Njegov temelj, da tako kažem. On je taj bio koji je postavio muziku tako. Da. Svako ko je možda se pomakao levo ili desno od onoga što je on uradio, nije valjalo. Što se tiče učesnika, što se tiče izvođača. Jer on je imao istančan sluh, on je bio apsolutni sluhista, bio je tvorac toga. I on je tačno znao kako treba, tako i a koliko znam, jedan od Matušića je upravo ovo, da tako njegov kažem... Njegov sin, da, njegov sin Velizar. Kreirao ovo što si ti pevala. Ove foršpile koje je on odsvirao, vidjet ćemo to i kasnije u drugim naravno, pesmama. Naravno, je postavio, odnosno odsvirao njegov sin Velizar, koji je godinama imao svoj orkestar i sada svira i još uvek svira i... I puno smo tih lepih foršpila, on i ja zajedno, on naravno najviše on, ali uz moju pomoć, jer ako se meni ne dopadne, onda menjamo, naravno. Sigur. Ali to je, kažem, bogatstvo imati za, ajde da kažem, učitelja. Ja nisam učila pevanje sa njim, ali imati tako postavljenu muziku da takvog jednog čoveka, on nije bio obrazovani muzičar, uopšte nije znao ni jednu notu, ni ne od note, ali je imao uvo kao slon što kaže. Pa ajde, ja to otprilike ovako kažem. Ti za koje se kaže da nisu znali note i tako dalje, ja to kažem, on nije imao note ispred sebe, ali imao note u sebi. A to je, priznaćeš, on je mnogo jače mnogo, od ovih mnogo nota bitnije, ispred sebe. Mnogo apsolutno. Bitnije. Imao je dušu toliku i toliko je znao da čuje sve. Dakle, fijuk vetra je mogao da proceni koji je to ton. Koji je to, tako je. E sad ovako, neki ljudi koji su posvećeni filateliji, oni mogu, ne znam, ja neke marke i na slepo da prepoznaju, neki golubari, golubove, a kao što vidiš, ja ću sada desnom rukom iza leđa da izvučem nešto, na primjer, i da kažem, evo, na primjer, ovo je prva ploča na srpskom jeziku Svetlane Arsić. Yes. Dakle, Diskoton 84. godine. Evo šta kaže. Jovo, Jovo, Jovane, pa bio si mi sve, pa nemoj da gledaš u sat. Mene čuva ljubav tvoja, slatko grožđe, ja još slađa. Podigni čašu i luduj noćas, vrati mi moje najmilije. Bože. A? Odlično. Vrati mi moje najmilije. Aranžman na toj pesmi je odsvirao pokojni Lazar Istovski. Jeste. Dakle, čovek... Kakva ekipa vrhunskih muzičara. Sve dobre evo, pesme. Svi su ovde potpisani, gledaj, molim te, kaže, jeste, Tahir Durkali svirao i tačno piše, kaže, klavijature Lazar Istovski. On je to fantastično. Lazar Istovski u ono vreme... Fenomenalni program za godinu gospodnju 84. prošlog veka i ovo praktično kao da si bacila. Ja mislim da je to... Skoro da se negde čuva. Da je bila uranilovka. Mislim da je to kasnije trebalo da dođe. Jesi, slažeš. Mislim. Ipak je to... Mislim, da. To smo konstatovali i Dragan i ja.
Mnogo smo ranije radili neke mnogo stvari koje su... Mnogo si ti išla ispred vremena. Da, koje su tek dolazile kasnije. Onda prelaziš u Jugo Disk 85. godina i ovdje su ti Šimširi, jel tako? Da. Koji su te da. U to vrijeme ipak malo ovako proslavili, da kažem, barem na radio stanicama najslušanije. Jesu, bila su, je bila je to intrigantna jedna pesmica. Ovdje i More, More, ova morska pesma, samo da kažem za poštovanu dakle. Publiku. Evo da pokažemo i poleđinu, dakle, u Jugo Disku 85. godine Svetlana Arsića. Onda ću sad malo levom rukom također da izvučem album iz... Svašta ima što. Ja kad bi imala te ploče bila... 87. godine. Evo ovdje već, što bi rekli, u Bosni, vid pogleda ba, a? Lepo sam se. Evo ovdje, ovdje vidi su neke zanimljive pesmice kao što su, na primjer, Svi smo ljudi lutalice. Evo je na ovom albumu. Meni treba nešto novo, naravno. Sve to u muzičkoj režiji. Što me pitaš kako živim, da nije Dragan Aleksandrić i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve su to Aleksandrićeve numere, da pokažemo i ovu drugu stranu. Zaista. Što bi rekao narod, ima ceca grlo, ali što kažu u Bosni i pod grlom što je. Tako se priča u nekim krajima. Kraj 80-ih, 89-a godina, pre raspada Juge, ti sarađuješ sa ovim, kako bi to rekli u žargonu, obrenovačkim tamo nekim muzičarima, da, Duško Nikolić, da, Pera Budimčić i tako dalje, i Vlada Todosijevi svira pesmu Srbijanac, snimila si sa pokojnim Milanom Babićem, jedan lepa divan je duet, pesma, da. Vezuju te lepe uspomene za Milana Babića, sa njim si snimila i čini mi se kao trajni snima, kad duje sa lišće žuti. Da, nekako sam njega odabrala zato što složio se sa tim i Dragan, pričali smo tako, njegov taj materijalni matirana boja glasa. Naravno. I možda moj tako... Ali ja bih dodao još nešto, da je dama odabrala gospodina i gospodin dama. To, pa to kažem, to... bez imalo preuveličavanja. Ali ovaj, moj ovaj reski glas je otprilike baš odgovarao njegovom mat boji. Yes. To je njegov mat boji i to tako smo se i složili. Da to bude... Jednostavno, to ide jedno s drugim. Sigurno. E sad, ja ne znam koliko je sljedeća pesma tebi draga, ali meni ubedljivo tvoja i najlepša i najdraža pesma, jer kažu svako ima svoj ukus, reče đavo i leže u koprive, to je jedna narodna poslovica, a na pitanje moje, da li voditelj smije da navija, ja kažem smije da navija i smije da kaže koja mu je omiljena pesma, ako ima ukus i ako ima dušu. Ja za sebe mislim da imam i ukusa, da imam i malo duše, i ovo je meni tvoja ubedljivo najdraža pesma. Ja ću sada reći, ovo je samo za moju napaćenu voditeljsku dušu, bez paljenja sveće, slušamo pesmu. Navikla sam da bolujem, bolovaću, navikla sam i da tugujem, tugovaću, ali kako da naviknem sebe, ovaj život, da živim bez tebe. Ko beše to, braća Lazovići pisali da. Tekst? Da. Dragan Aleksandrić naravno napravio prelepu melodiju i evo, za mene je ovo remek delo naravno. I ja sam je zdušno prihvatila. Ja tako. Da, ja sam tipovala najviše na to, na tu pesmu, bez obzira što će ona možda malo manje da se čuje nego ostale, vedrije ili ne znam već kako, da. Ta pesma je meni nešto različiti od ostalih. Jest. Eto, ako može da se kaže, ima dušu. Ima dušu i evo da čujemo kako to donosi Ceca Arsić. Pesma kao lek. Svetlana Arsić oplemenjuje večeras i ukusom i stilom moju emisiju i naravno, poštovani prijatelji, širi, ja bih rekao, pozitivu širom Srbije, Balkana, Evrope i sveta, svuda tamo gdje se mi gledamo. Jer, složit ćeš se, Ceco, svedoci smo, nažalost, naročito u 21. veku, da je zbog rejtinga sve više negative i danas zapravo ako radiš neku pozitivu, pripadaš nekom, izgleda, prevaziđenom soju i voditelja. Nisi u fazonu. Međutim, Bogu hvala, ti po svaku cenu želiš da ostaneš, ajde da kažem, pozitivac. I ovaj, moram da ti odam jedno veliko priznanje, hvala ti što si ovih 40 godina ipak uspela da sačuvaš neko dostojanstvo, rekao bih, ne samo estradnog, nego i narodnog umetnika, i što nisi dozvolila sebi da se prodaš za jeftinu popularnost. Najiskrenije ti čestitam. Hvala ti, Gorane. A sad ću da ti kažem jednu priču, jednu stvar. Kako da ne? U neko vreme tamo, recimo, pre 20 godina, nije ništa valjalo. Ako imaš brak, ne valja.
ako se lepo ponašaš, ne valja. Šta je trebalo? Ako kažeš da imaš dete, da imaš porodicu, da nisi u trendu, nije to. To nije popularno. Ja sam sve to uspela da održim, radila u firmi, pevala, brak sačuvala, imam učila, svoj brak. Samo da kažemo učila, da si ti praktično pravnica. Nesvršeni pravnik. Pa dobro. Imam dete sina mog koji je bio reprezentativac vaterpolista. Dakle, sve sam to mogla da očuvam i evo, stigla sam tu kod tebe sada. Ne vidim bojkot na takvu vrstu života o kojem ja pričam, zbog tako. Čega ne treba biti takav. Šta treba da budem sama, da nemam nigde nikoga, da trebam da se dopadnem svima, pa ja ću se dopasti i sa ogromnom porodicom, i sa mnogo dece, i sa mnogo prijatelja, i sa biznisom, i bez biznisa. Nikako nisam razumela to. Svi su očekivali od pevačica, govorimo o pevačicama, da budu tako nečije. Da budu same, jer onda kad su same, onda mogu da budu svačije. E, ja to nisam mogla. Meni je odgovaralo ovako. Da sve ide postupno. Sve ono što život zahteva, da to sve moraš da uradiš. Ne možeš da preskačeš. Ako su te roditelji rodili i finansirali da se školuješ, moraš da završiš školu, pa da naučiš ovo, pa da naučiš ono, pa da naučiš šta je domaćinstvo, pa da naučiš da pleteš, pa da tkaš, pa da vezeš, pa da ovo, pa da ono, pa da se ljudski udaš, što kažu. A to što ti pevaš, to je samo tvoj problem. To ne znači da trebaš budeš lud i da od sebe praviš budalu. Ja sam sad malo slobodnija i tako govorim, ali mislim da je to logična priča. To je bila i svrha mog pitanja. To je bila logična priča po meni. Ja kao takva sam verovatno bila sasvim drugačija i verovatno nisam odgovarala možda ljudima koji su možda tipovali na mene, da tako kažem, u tom muzičkom poslovnom fazonu, ali ja se izvinjavam. Tako je moralo da bude. E sad, da je ovde Zvonko Bogdan, on bi sad verovatno otpevao pesmicu Jonel, jonel, jonule, curice to ne vole, da tvoje usne pijane svašta pričaju. On to onako malo neobavezno, malo seca, malo tesa, ali priznaćeš da je on u svom fahu bez konkurencije. Stari genijalac. Bez konkurencije, stari genijalac. E sad ćemo mi vama, poštovani prijatelji, tu pesmu koju ste mnogo puta čuli od Zvonka Bogdana, jer mislim da je ta pesma redovna na svakom njegovom nastupu. Sećam se kad krenu tamburašte, on kaže, a sad malo radi o Bukurešti, tako da, dalje, pa, tako dalje. Pa pesma, ova pesma, kada padne prvi sneg, čista rumunska pesma. Ova koju si ti snimila zove se kako na vlaštinu? Jonele, jonelule. Jon, to je momak. Jon. Da. Jonele, jonelule. E sad, je li ovo vlaška ili rumunska? Ja mislim da je rumunizowana. Ipak rumunizowana. Mislim da je rumunizowana, ali dospela je na naše atare, pa smo je mi maznuli. E sad, je li ovde prvi stih kao i kod Zvonka, kad se mesec sprema na spavanje? Da, kako se to kaže? Kako se to kaže? Kad se duše luna lakulkare. To je to. Da. Kad se mesec sprema na spavanje, ili i jonel, jonel, jonel. Jonel luta. Jonel luta. Pripit pijan. Jedna, rekao bih ovako lirska, lunativna pesma, jer to luna, to je na svim jezicima. Lunativna, sve, tako je, tako. Bože, šta sam lupio sada. Rekao sam nešto vrlo originalno. Opraštam ti. Ponovit ću, baš zato što je originalno i što je iskreno, jedna lirska lunativna pesma, a peva je Svetlana Arsić. Pesma kao lek. Svetlana Arsić, poštovani prijatelji, večeras priča istinu svog života. Pa baš po onom sistemu koga ću još jednom ponoviti od velikog Nobelovca Gintera Grasa, dakle, čovečiji duh je kao padobran i ne funkcioniše dok se ne otvori. U ovom poslu ima na hiljade primera onog narodskog sistema, po sistemu koga strefi, strefi, ili još možda poetičnije rečeno, nije kom je rečeno, nekom je suđeno. Ti si pa to reći. Iskusila, jel da, i u svom ja poslu. Sam iskusila, o, kako da ne. I to još na prvom albumu. I to na prvom albumu u vreme kada sam imala najviše entuzijazma, snage
I na kraju imala dobro kompozitora. Kako ne, Dragan Aleksandrić je, da se ne lažemo. Sarađivati u sami to vreme. Sami vrh. Da doći do njega u to vreme i jednostavno manio. I složit će se možda i najpismeniji među narodnjacima. Jeste. Ja sam 100 puta i rekla, on je genije. On što može da napravi, retko ko može da napravi. Dakle, može za svakoga, tačno zna šta ti pasuje, šta ti leži. I aranžer, međutim, verovatno broj jedan, složit ćemo jeste, se. Jeste, jeste, ne, mislim, Bog mu je dao. I to jeste. Je tako. Međutim, imala sam taj jedan peh sa njim, pa, mislim, to niko ne zna i ne zna se o tome, jer ja to nikada nisam htjela ni da pričam o tome, a i nema možda ni razloga, sad posle toliko vremena i možemo da pričamo o tome. Ništa se neće tu kardinalno odigrati ili neko nešto izgubiti, ali recimo u to vreme meni to mnogo bi mi značilo, to što mi se dogodilo, što mi se nije dobro dogodilo, jer pesma Potražit ću oči nešto zelenije koju peva Marinko Rokvić je pesma koju sam ja otpevala, čiju sam Matricu otpevala u studiju. Dakle, ti si to snimila? Snimila sam, ostalo je samo da snimim vokal. Matrica je urađena, samo sam trebala da uđem unutra i da otpevam vokal. Naravno, na jednom koncertu u Domu sindikata iz Čista mira Marinko Rokvić izlazi i peva moju pesmu, koja je već i odštampana na ovom, na spisku i sve to. I ja ostanem onako zatečena i čak i kažem čovjeku, jeli bre čoveče, otkud ti pevaš moju pesmu? Kaže, ne znam o čemu pričaš. Tako da on nije ni bio svestan šta se dogodilo. Dragan je to iz nekih svojih neobjašnjivih razloga, ili meni neobjašnjivih, možda sebi da, dao pesmu čoveku, mene ostavio tako da visim, ja naravno skinem tu matricu, uzmem neku drugu pesmu i ostanem bez te pesme koja bi sigurno u to vreme meni mnogo više praktično značila. Praktično na početku diskografske karijere sa srpskim pesmama. Značila bi mi mnogo više nego Marinku, jer Marinko je već tada imao i pre toga i posle toga velikih hitova, jasno. Jeste. I mislim da je to jedna samo pesma u nizu kod njega, ali meni bi sigurno više značila. Što da se istina bude vernija, veća, pesma čini mi se da je pisana je za mene i bila je, čini mi se, mnogo prijemčivija, lepša za ženu, nego što je za, mislim da je za Marinka nešto malo popravljeno, to, ono, malo odsečeš, otkrpiš, da namestiš za nekog. Ako smem da kažem, stilski u tom fazonu bila bi ovako jedna ženska pativna. Fantastika, pisana je za mene. Da. Razlog zbog čega je on to uradio je samo njemu znan. Ja to nikada nisam ni pitala, niti sam želela da znam, jer to je više bilo završeno. A eto, bez obzira na sve, ti si praktično ostala verna Aleksandriću sve ove godine. Praktično ti je radio skoro sve što si... Ja sam njemu to prostorio šta sam mogla, nisam mogla ništa. Znala sam da će on za mene ipak da napravi, i posle toga da napravi najbolje što meni leži, ali on to nikad nisam oprostila, jer to se ne oprašta. E, ali zato opet i saradnje sa Draganom Aleksandrićem, opet jedna prelepa pesma i moram da ti odam priznanje i tebi, a ja inače retko kad odajem priznanje kolegama sa Radio Beograda. U karavanu ti je sljedeća pesma gotovo redovna, to je pesma Potraži me na jastuku, na njemu sam trag ostavila, Potraži me na jastuku, tu sam suzu zaboravila. Prelepa pesma, složit ćeš se. A? I žensko. To je Aleksandrićeva, tipično žensko. Nego kaži ti meni, koga ti imaš tamo u tom karavanu kad te ja slušam tamo? Pa ja ne slušam to, uopšte. Nemoj da pričaš. Ne. Vidiš, ja kao radiomanijak ipak pratim to malo, ja što je ostalo pojma, narodne muzike. Ja nemam pojma, evo sad čujem od tebe to. Evo sam da ti kažem, puštaju te u karavanu redovno, ali naročito ovu sljedeću pesmu Potraži me na jastuku. Ko se toliko vezao za nju? Verovatno koga je pogodila. Koga je pogodila. Pa, nekoga je pogodila. Koga strefi. Pa, eto, to je. Dakle, Potraži me na jastuku, da ne bude da se pušta samo u karavanu na prvom programu Radio Beograda. Evo, večeras u emisiji pesma. Nemoj samo da kažeš da si zbog toga odabro tu. Pa ne, pa valjda i ja imam nekog ukusa, jel da? Potraži me na jastuku, Ceca Arsić. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji i poštovana Ceco, želim u finišu emisije s tobom da podelim još jedan utisak i drago mi je što si to i sama podvukla. Ja ću sada citirati mog velikog pokojnog prijatelja,
jednog od najvećih entuzijasta za odbranu ove naše prave narodne muzike, Bog da mu dušu prosti, Staniše Stošića, koji je na pitanje zašto ne peva i Sevdah kad mu lepo stoji, zašto ne peva i Šumadiju kad mu lepo stoji, on je rekao ovako: svaki pevač ako hoće da ostane istinski i narodni umetnik treba da ostane u svom izrazu u granicama svoga rodnog kraja i svoga podneblja. Otprilike to je ono što si ti rekla za vlašku pesmu. Ne možeš ti da pevaš vlašku pesmu ako nisi iz tog kraja i ako ti vlaški nije maternji jezik. Pa mislim, možeš da pokušaš, ali pokušaj bude često puta neuspeo. Jeste. I mislim da ako nisi doživeo to i ako ne živiš u tom narodu... Znaš zašto te to pitam? Zato što gledam neke tvoje mlađe koleginice i kolege koji sad kažu, znaš, sad jedna vlaška pesma i ti čuješ samo malo u foršpilu nekih prizvuka, znaš, neki vlaški tema i on to već zove vlaškom pesmom. Ne, evo ja recimo, ja moram da ispričam ovo, mene već godinama ljudi iz Bora angažuju kao direktora festivala za izvornu vlašku muziku. Za izvornu? Izvornu, isključivo izvornu i najstariju, čak postoje numere koje ja nikada nisam čula. Tu učesnika ima jako mnogo, i starijih ljudi, ima i klinaca, dece koje volaju, koje pevaju. I onda smo na radio, na televiziji njihovoj lokalnoj imali tu priču i sad ljudi pitaju kako se vi snalazite u tome svemu. Vrlo lako. Šta tu imam da se snađem? Pa ja to sve znam. Ja to sve čujem. To je deo mog tela, mog života, mog bića. To ne može da čuje neko ko nije živeo tu. Naravno. Moraš da živiš na tom delu... Podneblju. Da bi to osetio. Jasno. Sve ostalo možemo da naučimo, ali ne možemo da osetimo i da donesemo. Bravo. Dakle, da bi ocenio nekoga. Kao neki... Ti kada imaš to zvanje direktora, ti moraš mnogo to dobro da znaš, dobro da čuješ. I da proceniš, sve da bi, kad od toga ništa ne bi imao, ništa ne bi ni čuo. Dakle, to je zakon. I ne može niko sa strane, sa mnom su uvek jedna gospođa iz radija i jedna iz televizije. Ali ja sam sa tih prostora. One čuju grlo i čuju izvođenje. To je okej, to je sve dobro, to je u redu. Ali postoji ono nešto drugo što karakteriše, to je taj lokalitet. Sigurno. To mora da se čuje. To je taj dah podneblja koji ti imaš. Mora da se čuje. U to ime da mi čujemo još jednu antologijsku vlašku pesmu, Jonje, Jonje. Jonje, Jonje, to je pesma koju je, kad sam ja imala jedno 16 godina, meni dao Mile Matušić, o koga sam pomenula, trubač iz Kučeva, pozvao me, ja sam bila dete još tada, i rekao je: dođi da ti dam da otpevaš jednu pesmu za koju ja smatram da je različitija od drugih. Zašto tebi dajem ovu pesmu? Ovim rečima. Zato što ti voliš da pevaš ovo i ti umeš kulturno da pevaš. A sve meni reče to treba. Svetlana Arsić i pesma Jonje, Jonje. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, ulazimo u fotofiniš druženja sa poštovanom Svetlanom Arsić. Evo, da se još malo vratimo, pomenuli smo te neke korene vlaške pesme, generalno vlaške muzike. Svi mi znamo, na primjer, bosanski sevdah obično ljudi vezuju u 20. veku, naročito za instrumentalnu pratnju legendarnih Jovice Petkovića i Smetale Begovića, Šerbe i tako dalje. Međutim, ako se vratite u 19. vek, znamo da su sve te legendarne, tradicionalne bosanske sevdalinke se prvo pevale samo u saz. Jel' tako? Tako je. U saz ili šargiju? Pretpostavljam da su i te neke tradicionalne vlaške pesme, ajde da kažem, možda s početka 20. veka ili krajem 19. veka, pevane uz možda jedan ili dva instrumenta. Tako koji su je to, dakle, tradicionalni instrumenti za vlašku pesmu? Odlično si me sad podsjetio da ti ispričam. Kako nešto... Da ne? Nešto što sigurno se ne zna to. A i za širu publiku, naravno. Kod Vlaha, dok nije došlo do organizovanih orkestara, dok nisu došle harmonijske gitare, bubljevi, šta ja znam, postojali su laptari, jer na vlaškom lapta je violina. Rumuni kažu leutari, leuta, to je romanska reč, violina.
Laptari, vlaški laptari, obično su bili u tandemu, u paru. Jedan je svirao prim, drugi je svirao tercu. Tako su i pevali. Jedan je pevao prim, ovo je nešto, u vlaškoj muzici nema terce, ali nešto je on tu dodavao, tako da je to, ili je to bila prim potpora. Nisam sigurna, bila sam mala tada. I to je bilo pevanje vlaško. Nije bilo ovakvih orkestara kao sada što imamo, pa sinhronizacija, pa zvuk ovakav, pa ne znam šta sve tu, efekti razni. Samo dvojica njih. Dakle, nema basa. Ovaj drugi sa violinom, on basira, a ovaj u primu svira. I pevaju, grleno pevanje. To je bilo sve. To je bilo sve. Kad su se gajde pojavile? Gajde su, pa ja mislim da... Složit ćeš se da ima gajde u vlaškom prizvuku. Da, kako da ne, pa kakvi vlaško gajde kolo. Pa znate vi šta, znaš ti, izvini, stavno. Kako ne, kako? Vlasi kad čuju gajde kolo, pokidaju se igrajući. I to su sada, recimo, ovim ljudi koji sviraju sinti, koji sviraju sintisajzere, pronašli taj modul i krenuli da sviraju. Malo provlačete. To je euforija. To je ono da kažemo što šećeri, je li tako? To je euforija, jer je to tipično podsjećanje na autentične gajde. Bravo. Davno više niko ne svira gajde. U mom tamo Kučevu, dok sam odlazila na homoljske motive, tradicionalnu manifestaciju tog stvaralaštva narodnog, bilo je ljudi koji su svirali gajde, takvih ljudi više nema, oni više nisu živi i to je i prestalo to da postoji. Tako da, mislim da su gajde nastale pre violinista, pre laptarija, a sad, da li će u neko dogledno vreme neko zasvirati gajde, to nešto ne verujem, pre će Škoti to nego ovi naši, ali, a to je inače vlaški instrument. Da. Vlaški instrument, e sad, od koga smo ga mi nasledili, od koga smo ga naučili, ne znam, ali... Ja kao tako mala u to doba, to sam zatekla tako. Ono što ja znam da je između ostalih velikana narodne muzike koji su snimili pesmu Radeta Jovanovića, Velikog Sevdalije, pesmu Negde u daljine, između ostalih je to snimila i Svetlana. E, i zato imam jednu lepu kako priču. Da ne, samo 92. godine, u vreme kad je bilo gadno, kad je počeo kad je gadno vreme bilo kod nas, ja sam se zadesila u Kanadi. Jako sam bila zabrinuta za svoj povratak, jer su govorili da će biti zatvorene granice, da ne možemo da se vratimo, ovo ono. Ali ja sam se zadržala nekih mesec dana tamo. I već su se oformile, kako da kažem, odvojile koji su restorani srpski, da, koji su makedonski, koji su hrvatski, koji je ovo ono. I jedne večeri u klubu gde sam ja pevala u Torontu, došao je stari Makedonac, starijih godina, sedeo je sam i zamolio me jako, na jako fini način, da li biste došli da vas nešto pitam. Naravno, ja sam prišla i on kaže meni ovako, izvinite, da li možda znate pesmu Negde u daljini? Kako, rekao, ne bi znala, to sam ja volela tu pesmu jako. A pre toga je bilo njima zabranjivano da se mešaju, da odlaze u naše i mi u njihove restorane. To je bilo to ludo vreme, koje je trajalo, koliko je trajalo, ne znam da li je i prekinuto, ali mislim da jeste. On se tu nekako obrao i zamolio me da to otpevam. Ja sam krenula to da pevam, on je sedeo sam, nešto je pio i počeo je da plače. Plakao je tako sam sa sobom, što kažu, tiho. Ja sam tog trenutka već znala, bila ubeđena 100% da kad se vratim, ma šta ko rekao, da li to Dragan Aleksandrić rekao, ćero, ne treba ti to ili ovo ono, ja sam tog trenutka znala da ću tu pesmu staviti. Da pesmu treba da snimiš. To je jednostavno meni bilo, prvo što su me ganule te emocije tog čoveka tako starijeg, koji je sigurno imao jako velike razloge, prvo što je bio sam i tako tiho plakao, ja sam pevala, to je najnezahvalnije stanje da ti pevaš, a da neko plače. A da neko plače. Sve si rekla i ostaje mi samo da kažem pesma Negde u daljine u interpretaciji Svetlane Arsić. Pesma kao lek. I eto, poštovani prijatelji, još vrlo malo vremena ostalo, tek toliko da se ispozdravljamo i da ja kažem poštovanoj Svetlani Arsić, hvala ti što si došla, unapred ti zahvaljujem što ćeš mi opet doći, ali pre nego što te pustim da izađeš iz studija, ono što me je fasciniralo,
To je podatak da si ti zapravo u svojoj nekoj familiji, jel da, praktično jedina, a smeli da kaže muzikalna osoba. Pa smeš, pa tako jeste. Praktično jeste tako to jest. Tako, jel da? Da. Kad se tako nešto pojavi u našem srpskom rodu, znaš li šta kaže moj pobratim Slobodan Betulić Betu? Ako si izraziti talenat, dakle, pevaš kao što ti nikad niko nije pevao, ni od tvojih predaka, ni od tvojih naslednika, upitaj se čiji si. Parafraziram ga, ali sam rekao suštinu. Dakle, šta želim time da kažem? Jedno veliko priznanje tvoje malenkosti i moj brat Betula te uvrstio u ikone vlaške muzike. On je veliki entuzijasta i eto, u srcu Šumadije čovjek pravi festival vlaške muzike. Gdje to ima? To je samo Betula i svaka mu čast na tome što ime, se setio. Ja sam bila prva. Eto. Ali evo, taj tvoj gen, koliko znam, pokušavaš da preneseš na svoj, ajde da kažem, porod, na naslednik i tako. Da, ja imam jednog sina jedinca koji ima troje dece. Ole! Troje dece, dve devojčice i dečaka, Magdalena, Anđelija i Aleksandar. Tako sam od prve, dakle od Magdalene, koja je najstarija, ima 13 godina, nekako sam ustalila taj red da kad god se uspavljuju, kad god spavaju, treba da legnu. Ja sam im pevala vlaške. Počinjem sa vlaškim pesmama i onda idemo iz pesme u pesmu i tako završavamo sa Sojčice, devojčice i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da, jer je to na insistiranje moje snahe koja je iz Subotice, koja je Bunjevka, ona je mnogo puta insistirala na tome da govorim sa njima vlaški, da ih naučim vlaški. Međutim, to i nije tako baš lako jer ja nemam s kim da komuniciram. Nema ko da mi odgovori sa one strane. Tako da, a kad bi imala baš, bar još nekog, lakše bi mi bilo. I ponešto znamo, neku reč se nauči, se tu, ali ja mislim da će oni to zapamtiti kad budu bili matori, jer ću ja insistirati, bit ću ja uporna još baka koja će da im... Imaće šta da nauče od bake. Pa recimo da ako ništa drugo, znaćete pesme koje su slušali dok su bili mali. Ceco, ponosim se time ne samo što si ulepšala moju televizijsku emisiju, moram da ti priznam da se ponosim još više što si bila 8 godina slušalac moje radio muzička apoteka. I nikad neću prežaliti što više to ne mogu da slušam. Dakle, ja govorim u svoje ime. Ja smatram da si ti jedan čovek iz ovoga, svega što radiš, ne znam kako da ga krstim, nije to ni voditeljski posao, nije to, ja ne znam, ti si jedno čudo koje toliko mnogo zna o muzici, da svi mi pevači da se skupimo, mi ne znamo koliko ti to znaš. Ti znaš više o meni nego što ja sama znam. I o mojim pesmama, i o kompozicijama, i o kompozitorima, i aranžmanima, i ne samo to, nego znaš valjda i od pamti veka više šta je ko pevo i ko je šta aranžirao i ko je kad, sve mnogo toga. I mislim da kao takav bi trebao da budeš na nekom mnogo drugačijem mestu nego što zaslužuješ. Ako ti je do utehe, nije do mene što me više znam, nema. Znam, ali mislim da si ti jedna istorija naše narodne muzike. Nema veće istorije od tebe. To je moje mišljenje, to je mišljenje i moje kuće i moje porodice. Jer mi smo tebe, koliko je trajala? 8 godina. 8 godina, pustimo ječi Šumadija i čekamo tih 5 sati popodne i svaku tvoju reč. Ne možemo da propustimo, a kamoli sad kad više toga nema. Pre nego dakle, što me rasplačeš, da stavim naočare i da kažem. Nije mi to cilj, to je jednostavno istina koju... Da, lepo bilo dok je trajalo, što bi rekao naš narod, ali kao što vidiš idemo dalje, hvala Bogu, ima još medija u zemlji Srbiji koji vode računa o ovoj našoj lepoj narodnoj muzici, ali to za radio si u pravu, to izgleda davno prošlo vreme, tako su neki drugi hteli. A evo, ti si ovom narodu ostala dužna još jednu prelepu pesmu, kaže The Three Ori, Am Vruca Mor, ili u prevodu... Da, naučit ćete ja vlaški. Naučit ćete vlaški, a već si... Šta znači to? Tri put? The Three Ori, Am Vruca Mor. The Three Ori, Am Vruca Mor. Tri put sam hteo da, odnosno ne hteo, nego mogao, želeo da umrem na krilima ili na grudima voljene osobe. A vi si koji je to dert? Pa ovo je čak i za moju srce parajuću dušu previše. Bila je to Svetlana Arsić, veliko ti hvala. Hvala i tebi. Ja sam počastvovana što sam pozvana što si me uvrstio u ovu grupu, u ovu elitu. Gde zapravo i pripadaš. Ovakvih ljudi. Ajmo da čujemo još nešto lepo, vlaško, za sam kraj.
pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.